Evo nas u domaćinstvu Nikole Filipovića, domaćinstvu koje je staro 400 godina. Preci Nikole Filipovića su stigli ovde po Čarnojevićima, postali poljoprivrednici i nikada nisu to menjali. Nikola je bio poljoprivrednik, njegov deda, pradeda, sada sin, pa i unuk koji završava poljoprivredni fakultet. Nikola, hvala vam na ovom razgovoru, hvala što ste pristali. Recite mi, kada kao poljoprivrednik, u kom periodu ste imali mogućnosti da ovu kuću renovirate, sazidate novu kuću, i kada ste malo lepše živeli nego što su poljoprivrednici uvijek teško živeli? Pa od 70. godine se malo počelo da živi bolje i onda smo tako živili i radili i nešto se stvorilo. Kada ste ovu kuću i za koliko uspeli da napravite? Pa 72. godine sam ranio 100 bikova i dobio sam novce, sve pošteno, i kupio sam materijal da pravim kuću. A 78. godine sam pravio kuću. Koliko ste zemlje imali, koliko ste obrađivali? Pa 10 hektara, toliko je bilo dozvoljeno, više nije smelo da se ima. Samo toliko. I sa ti 10 hektara se moglo toviti 100 bikova? Pa moglo je, jer imao sam tu dobre ljude, domaćine, koji su mi davali i kukuruz dok ne prodam bikove da platim i tako. Uzeo sam 20 vagona kukuruza, utovio bikove, prodao bikove, vratio ljudima, platio kukuruz i ono resto mi ostalo novaca da kupim materijal za kuću. I uvek, eto, tih nekih godina je bilo lepše, a posle i pre i posle toga za seljaka uvek teže. Pa ja se sećam ono kad su bile one konfiskacije, one obaveze, i to sam patio. I kad bili smo u zadrugi, pa kad smo 53. godine izašli iz zadruge, onda smo malo počeli da živimo. Imali konje i radili s konjima i tako. Vi ste posle malo radili i kamionom, imali ste kamion, išli po pijacu? Pa kamion sam kupio 83. i 84. I tako da sam radio kamionom. Moj proizvod, sve što proizvedem, sejao sam i lubenice i sve redom, pa nosio i prodavao i tako. I želite da vam sin je osnova, želite i da unuk koji izdržava poljoprivredni fakultet ostane na imanju? Pa ostaće, diće. Daće da ide da radi nekom za sitne pare. I ovako nema se, Bog zna šta, ali kako radiš, tako će imati. Danas krunite kukuruz, kakav je? Pa krunimo, da, kukuruz. Imamo sad tu, bila skupa, seme, đubre, nafta skupa, sve, mora, treba novci. A nama seljacima niko ne da, a sad dići kredit, sačuvaj Bože. Da, ostane čovek u dubiozi. Inače, uskoro će žetva, kako izgleda žito? Pa nije lošo, samo kako će biti novci, to je važno. Plana je bilo 10 dinara, a posle je bilo 30 kad su uzeli nama. A sad kako će biti, to ćemo vidjeti. Nikola je 73 godine, kako zdravlje služi? Pa zdravlje tu i tamo, ali eto tako, kako se mora. Želimo vam puno zdravlja i puno još života i da vaši ukućani uživaju u ovoj zemlji onoliko koliko se može. Hvala vam puno na ovom razgovoru još jednom. Hvala i vama.